Zbog tradicije velikog rivalstva koje traje punih 86 godina, utekmicu 15. kola Okružne futbalske lige Gnjilan jedinstvo najavljivali smo kao derbi. Utekmica nije opravdala takva očekivanja. Nešto slabija poseta, Gnjilan nije uspeo da pruži ozbiljniji otpor popularnim nomalcima, a s druge strane lider prvenstva igrao je taman koliko treba i na kraju pobedio sa 3-0, poluvreme 2-0. Počelo je s šansom za Nikolu Đorđevića u osmom minutu. Jedinstvo je povelo šest minuta kasnije. Posle udarca Luke Filipovića, lopta je zakačila Nikolu Đorđevića i završila iza leđa Veljkovića. Do polovremena, jedinstvo je postiglo još jedan gol. Strelac je jedan od najiskusnijih u ekipi Mišić. Jedinstvo je imalo više od i u nastavku. Treći gol je posle sjajne akcije asistencije Pešića postigao Nikola Đorđević. Treba izdvojiti i promašaj Kovača iz stopostotne prilike. U samoj završnici Gnjilan je mogo da stigne do počasnog gola, i to iz penala. Međutim, nakon svađe oko toga ko će šutirati kazneni udarac i Gnjatović nije bio precizan, pogodio je Prečku umesto mreže. Ostalo je Gnjilan jedinstvo 0-3. Na ovom 14. pobedom u sezoni najstari pirotski futbolski klub stigao na domak ekspresnog povratka u zonu jug. Gnjilan je u zlatnoj sredini okružne lige sa 19 osvojenih bodova.